Bravo, bravo, djecu. Ajmo Juka, uzmi, uzmi, uzmi! Znači, gledaj mi braća, unazad sam okrenut. Važi? Bak me ne ide. Znači, još jedno lagano, dođi. Kakva ovo je kačina. I sad ih 90 i kad je bio mali. Nema ti mreži. A da bi se mi stavči. On je i gol mađički ovako. Ono ti brate nije ništa pomalo nego. Pogući te pok odmah. Jednom u glavu odmah mora da ti šuri. Nije uz tijelo, da je palica
Može brže. Danas ne udari, a?